Rastom sa vama, dobroveče poštovani gledalci i dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Pratite emisiju Moj grad uživo. Sa vama bit ćemo do 21 sat. Sreda je. Moj večerašnji gost, znate ga, neću neku posebnu najavu da napravimo o njemu, ali kasnije. Razgovarat ćemo o tome da li se lečite samo od korone, ili imate i neku drugu bolest. I koliko vam ova epidemija, odnosno pandemija, smeta da dođete do lekara, a imate problem, pogotovo kada govorimo o kardiovaskularnim problemima. Kažu da korona ostavlja tragove, pogotovo kada su u pitanju problemi srca. Više o tome, večeras reći će vam moj gost, primarijus dr. Blagoje Timčić, koji je bio ovde pre otprilike skoro dve godine. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas naš. Internista. Internista, kardiolog. Kardiolog. Jeste. Dobro. Koliko treba vremena da se postane primarijus, doktor, specijalista? Sad iz ovog... Pa, ja ću da pričam za period kad sam ja bio na tim svim školama, da tako kažem, da bi postao internista 4 godine, da bi postao subspecijalista 2 godine, a da biste postali primarius treba da imate određen broj radova koji su objavljeni u našim stručnim časopisima, tako da sam ja primarius postao još 1994. godine. To nekome zvuči odavno. To odavno zvuči, ali ja sam bio vredan, pa sam postao... Otkud želja? Evo samo, na sekundu. Ne znam da li sam vas pitao do sada. Otkud želja da se napreduje toliko? Pa ne znam, to je nešto što je neobjašnjivo. Jednostavno imate u sebi, da kažem, na vranjanski način terača. Dobro. I on vas motiviše da budete bolji, da budete stručniji. Ja sam u životu imao žarku želju da postanem dobar i kvalitetan doktor, da ne improvizujem stvari. Mnogo mi je smetalo što se pričalo o doktorima van Vranja, Beograd, Niš i tako dalje, oni su bogovi, sveci i tako dalje. Ja sam mislio zašto Vranje ne bi imalo dobre doktore. Pa rukovodeći se time, ja sam i gledao da završim sve ove škole. Korona je uveliko, rekao sam malo čas, sedmi, 5. februar 2020. godine, pre korone, pre epidemije, pandemije ste bili. Jeste primili vakcinu? Kako da ne, primio 3. I primio vakcinu protiv gripa. Sezonskog ovog. Sezonskog gripa, tako da... ako treba u narednom periodu da se prima... Koji je vaš stav, kada pričamo, to vas pitam zbog, jel, raznih ljudi, mi smo skloni tim teorijama zavera, vakcine su ovo, ovakve, onakve? Moj stav je da se vakcinišemo. Vakcine su jedna od najvećih dostignuća u medicini i da nije bilo vakcina u prethodnim decenijama, stolećima i tako dalje, sigurno ne bi bilo ovolikog broja ljudi na zemaljskoj kugli. One su spasile mnoge živote, sprečile mnoge bolesti i tako dalje, tako da sam ja apsolutni zagovornik vakcinisanja. Ja se sećam kad je bila epidemija velikih boginja, bio sam student u Nišu i onda velike boginje se pojavile, ušle na velika vrata, odjednom cela država, cela Jugoslavija stala na noge, mi smo stali u red i svi smo isprimali vakcine. Niko se nije bunio, niko nije postavljao pitanje šta, kako, dakle i tako dalje. Dobro. Sad su druga vremena. Ali smo pre par godina imali ponovo problem. Pa da. Mi smo iskorenili to u vaše vreme. Da. Pa se ponovo pojavio problem, nažalost, i onda smo se dozvali pameti na brzinu nekako. Pa dozvali smo se pameti na brzinu, ali vidite, nešto u vakcinisanju ne funkcioniše kako treba. Ja molim one koji se nisu vakcinisali da se vakcinišu, pogotovo se obraćam zdravstvenim radnicima, jer oni prave najveću zabunu u svemu ovome, da prime vakcinu. To je jedini najispravniji način.
da se spreči ova pandemija koja pravi velike probleme i državi i srpskom zdravstvu. I posle toga kad se završi ova pandemija možemo da pričamo priče iz ovog ili onog ugla, da li je to u redu, nije u redu, za sad je stav medicine obavezno se vakcinisati. Mi ne vidimo u tome razloga da se pričaju razne priče, da se organizuju štrajkove, demonstracije i tako dalje. Znači vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija je za sada jedini, da kažem, pravi lek da se spreči ova epidemija. Dobro, sad još jedno pitanje, pa krećemo da pričamo o hipertenziji. Dobro, imamo nekoga na vezi, ali neka sačeka. Gledateljka ili gledalac. Koliko je ljudima jasno da vakcina zapravo ne štiti od zaražavanja, nego ukoliko se neko zarazi, imaće blažu kliničku sliku, neće biti tamo na respiratorima i neće da umre. Pa to važi i za ostale vakcine. To važi i za male boginje, to važi za velike kašlje, to važi za poliomijelitis i tako dalje. Znači, ako date vakcinu, vakcina ne štiti 100%. Ne postoji takve vakcine u svetu koja štiti 100%. Vi ćete možda dobiti koronu, ali će ta bolest kod vas biti u daleko blažoj formi, u daleko blažoj varijanti. Vi nećete izgubiti glavu. Ako se ne vakcinišete, možda vam leti glava. Čujete na televiziji čitave porodice gube glavu. Kod mene dolaze svakog dana pacijenti, verujte, sa preležanom koronom. Vi ste u penziji inače, ali ste i dalje aktivni, radite. Radim, da. Imate svoje pacijente. Kako da ne? Gde radite? Pa radim, ordinacija se zove interna. Dobro. Ordinacija koja već ima veliku tradiciju, od 2002. godine je ona u funkciji. Ordinacija se nalazi iznad zgrade SUP-a, tamo je česma, čuvena česma Tulbe i tu je na 30 metara, tu je u privatnoj kući, obavljamo našu delatnost. Jel ono kao stavljate maske i pacijenti? Obavezno, ja masku nisam skinuo, čini mi se februara, marta prošle godine, zajedno sa vizirom. Obavezna dezinfekcija, držanje distance. To važi za pacijente, ne može pacijent da uđe kod mene ako nije dezinfikovan, ako ne nosi masku i tako dalje. Hoćemo da idemo na uključenje. Ajmo da čujemo ton. Eto, u stvari ja nisam rekao, a da, imate prilike da postavite pitanja ili pitanje doktoru, imate broj telefona na vašim ekranima, pa hajmo da idemo na prvo uključenje. Halo? Halo, dobro veče. E, sad. Ja sad pričam sa kolegom iz tehnike, čujemo se, ali ne baš. Halo? Halo, kažem, dobro veče. Halo? Fali nam ton ovdje u studiju. Molim? Ja vas čujem, ne znam vi mene. Pa mi vas jedva čujemo, u stvari skoro i da ne. Evo, sad se čujemo. Pa to je nešto u vašu studiju. Izvolite, dobro večer. Pozdrav za voditelja i za mog doktora Timčića. Čuveni doktor Timčić u svetu, tako su mi bar rekli iz Niš. Kad sam bila u Nišu, njegovi kolege pitali su me zašto idem ja u Niš kad imamo vrhunskog lekara Timčića. Ja nisam znala šta da kažem. On je najbolji, kaže, i od nas, iako smo mi kolege. Dobro. Ja vas pozdravljam, mogu li da se javim kasnije ako sam nešto zaboravila? Može, da. Dobro, hvala mi. Ali još nešto sad što je van ove teme. Ajde. Kažite mi, neko piše komentare u moje ime. Ja nemam taj telefon ni da slikam, niti znam da šaljem te komentare. Ja sam
spremna da dadem telefon na veštačenje da vidimo ko se predstavlja da me zove iz policiju, žena neka, a ko piše komentare u moje ime. Ja se izvinjavam, nije ovo tema, ali ne čuju svi šta rade ja, naši moćnici u Vranje, a nikog ništa ne može. Dobro, eto, rekli ja ste. Ja vas pozdravljam, ako se setim nešto, mogu li da se javim? Može, može, okej. Okay. E, hvala lepo, pozdrav. Nema na čemu, prijetno. Laku noć. Dobro, tehnika imamo sada. Znači, super, Tom. Ajmo da pričamo o hipertenziji. Koliko to, u stvari, razgovarali smo godinama? Nešto bih rekao pre toga, ako mi dozvoljavate. Naravno. Vi znate da kardiovaskularne bolesti predstavljaju veliku nezaraznu epidemiju i pandemiju. Dobro. A s druge strane imamo ovu koronu koja takođe predstavlja pandemiju. I trenutno se nalazimo u situaciji sukoba dve pandemije. Naše zdravstvo nešto čini mi se da se više orijentiše prema rešavanju problema COVID, a s druge strane pacijenti koji boluju od nezaraznih bolesti, tu pre svega mislim na srčane bolesnike, na pacijente koji imaju maligne bolesti, na pacijente koji imaju ortopedske probleme, koji imaju probleme sa centralnim nervnim sistemom i tako dalje, moraju da pričekaju i u tom čekanju mogu da izgube glavu. Pa ima toga. Zato molim da se uozbiljimo kada je u pitanju ova pandemija sa virusom korone, da se što pre nje rešimo, da je znači pobedimo i na kraju da možemo da lečimo ostale pacijente, da ovi građani i pacijenti kojima je potrebna ugradnja stentova, ugradnja pacemaker, ugradnja zalistaka, ugradnja bypasseva i tako dalje, da dođu na red i da prime kvalitetnu zdravstvenu zaštitu i da ne gube glavu bez potrebe. Mislim, to je vrlo važno. Vrlo važno je rešiti na vreme ovu epidemiju. Na kraju mora da se istakne jedna činjenica da mnogo košta ova epidemija koja je vezana za koronavirus. Tu su na tone i na vagone se troše antibiotici koji su vrlo skupi i to normalno da košta srpsko zdravstvo. Srpsko zdravstvo nije jedan ćup bez dna, pa onda možete pare da izvlačite kad hoćete i koliko hoćete. I stvarno da se uozbiljimo i da konačno pacijenti i patologija sa kojom se ja bavim dobije zaslužen, da kažem, status i da može na vreme i kvalitetno da se leči. Ali doktor, kada pričamo o vašoj specijalnosti, nekako, ne mislim daleko toga da vređam nekoga od vaših kolega, koleginica, nekako su pacijenti izgubili poverenje u taj neki državni sistem, mislim na lekare, vaše kolege u bolnici. To je ono što ja čujem na ulici. Ja sam izašao iz te kuće koja to sam ja rekao, dobro. Zdravstveni centar, interno odljenje, ne možete vi da problematiku pogotovo danas, se sve sakupilo i sve se to projektuje i na druge zdravstvene ustanove, i na druge zdravstvene centre. Nije samo Vranje o lečenje nečega da možda se kaže ovo ili ono, verujte. Tamo se radi koliko hoćete, ali tamo imate u zdravstvenom centru redukovan broj doktora, redukovan broj sestara, jer je priličan broj njih preveden u COVID bolnicu i ne može da se postigne sav posao da se na kvalitetan i blagovremen način odradi. Dobro, eto, objasnili ste. Hipertenzija, šta je u stvari hipertenzija? Hiper, pa tenzija. Pa povećani krvni pritisak. Ja sam često puta pričao na temu povećanog krvnog pritiska i samo mogu da kažem da se do pre 15. godina pričalo da jedna trećina stanovništva odraslog ima povećani krvni pritisak. Sada preko 50% odraslog stanovništva ima povećani krvni pritisak. Znači, jedna epidemija koja dobija na svojoj ekspresiji, nažalost, sve više i više mladih ljudi ima povećani krvni pritisak. Šta se tu promenilo? Pričali smo o način života, stresovi i tako dalje doprinose povećanom pojavljivanju hipertenzije. To pričamo o uzrocima. Koliko je genetski faktor tu bitan?
genetski faktor je za hipertenziju bitan u 95% slučajeva, za takozvanu esencijalnu hipertenziju, i sve više i više se sklapaju brakovi, postoje bračni drugovi gde i jedan i drugi imaju povećani krvni pritisak. Šta možete očekivati, da će njihovi potomci biti hipotoničari sa niskim pritiskom? Pa vrlo teško. I oni će postati hipertoničari. Jer skoro, nažalost, sve više i više se hipertenzije pojavljaju kod mlađe populacije. Ja sam pre par meseci imao dečka 19 godine sa pritiskom 240 sa 140. Nisam mogao da verujem svojim ušima, pa sam mu više navrata merio pritisak. I može zamisliti, i nema svakog dana kod mene dolaze mlađi ljudi od 30 godina sa povećanim krvnim pritiskom, i to moramo izgleda se... Dobro, to trenutno bilo ili... Ne, to postaje redovna pojava. To postaje redovna pojava i mi doktori i pacijenti treba da se navikavamo na novu situaciju, na nove uslove, i mnogo je važna ta preventiva da se na vreme detektuju ta deca još u školskom dispanzeru, da im se meri pritisak na obe ruke. Iako su neke vrednosti pritiska sumnjive, veće i tako dalje, onda da se obavezno jave internisti, odnosno kardiolog. Trenutno kad sam rekao, mislio sam na tog dečka, a vi ste rekli generalno, i sad ovo na dve ruke, to mi nije jasno. Pa prvi put kad merite pritisak kod pacijenta mora da se meri i na levoj i na desnoj nadlaktici. Dobro. Zato što se toleriše razlika u pritisku, da govorim samo o gornjem pritisku, za 10 mm živinog stuba između jedne i druge ruke. I onda ja savjetujem pacijentima kad u buduće mere pritisak da mere na ruci gde je veći pritisak. Ako postoji izrazita razlika u pritiscima između leve i desne ruke, tu postoje neka druga problematika i takvi pacijenti zahtevaju malo dopunska neka ispitivanja, prate se protoci na arterijskim krvnim sudovima koji izlaze direktno iz aorte i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je jako... Šta je relevantnije, levo ili desno? Nema pravila. Tako da ne mogu na to pitanje decidno da vam odgovorim, ali u svakom slučaju, i kad jednom zabeležite koliki je krvni pritisak, onda ga posle merite na jednu ruku, nema potrebe da merite i levo i desno. Dobro. Prvi simptomi, šta je to nešto prvo što ukazuje da, recimo, ja imam problem sa hipertenzijom? Prvi simptomi... A da nije trenutno, da, večeras, sutra je ok sve. Pa, nažalost, kod hipertenzije postoje pacijenti koji nemaju nikakve simptome. I u 60% slučajeva hipertenzija se otkriva slučajno. Jeste vi meni rekli onda, koliko se ja sećam, da je hipertenzija tihi ubica? Kako da ne? To je tihi podmukli ubica i ljudi koji najčešće naprasno umru. Juče ste sreli nekog na ulici, razgovarate sa njim, sutra čujete da je umro, verujete da je uglavnom čovjek sa povećanim krvnim pritiskom. Taj čovjek nije lečio svoje ili žena, nije lečio svoj povećani krvni pritisak jer nije imao nikakvih tegoba. Ili možete da imate lagane tegobe, da imate malo zujenje u ušima, da imate potiljačnu glavobolju, da imate osjećaj malo srce da vam lupa i preskače, da vas malo tišti u grudima, ali vi jednostavno uzmete tabletu analgin ili kafetin i rešite svoj problem. Zato je mnogo važno, ja na tome insistiram. Pa nije, zato ja insistiram da svi moramo da proveravamo svoj pritisak još iz osmogodišnje škole. A nekad je pritisak uzeo maha, kad je već oštetio neke vitalne organe, onda dolazimo kod doktora. Ja sam u svojoj dugogodišnjoj praksi svedok da mi u koronarnu jedinicu dođe pacijent sa infarktom i sa povećanim krvnim pritiskom i da pojma nije imao da povećan krvni pritisak. Prvi put je saznao za povećan krvni pritisak kad je dobio infarkt. I često išli smo u konsultacije na odeljenje neurologije. Šlogirao pacijent, nije znao da ima povećan krvni pritisak. Tako da su te mere prevencije i rane detekcije, što je pre svega posao lekara u školskom dispanzeru, a kasnije lekara u službi opšte medicine, na njima je da ponesu najveći teret rane detekcije mogućeg povećanog krvnog pritiska. Jer vrlo često u početku se
pojavi krvni pritisak i on danas bude povećan, sutra bude snižen i to je takozvana labilna hipertenzija. Tako da odete kod doktora, izmerite pritisak, on vam bude normalan i kaže ajde slobodan si. Ali u svakom slučaju treba i kući da imate aparat za merenje pritiska. E sad se vratimo. Kao što dijabetičari treba da imaju aparat za merenje šećera u krvi. I mislim na današnjem nivou razvoja medicine, izvinite, da neko izgubi glavu zbog pritiska, to je nedopustivo. Znači, u 99,9% slučajeva pritisak se vrlo efikasno leči. Kad sam ja bio doktor, početnik, mlađi, 60 godina, pacijent se hipertenzija. Vi ste doktor? Mlađi mislim. Aha, okay. Pacijent jedva sa povećanim krvnim pritiskom dugo ura 60 godina. I tu mu se završava životni vek. Sada pacijenti sa hipertenzijom mogu da žive dugo, samo pod uslovom da leče svoj pritisak i da i se podržavaju higijensko lekove i da se podržavaju higijensko dijetetskog režima. Imam još neko pitanje. Idemo na uključenje. Ajmo. Dobroveče, izvolite. Halo. Halo. Da pitam doktora Dimčića kako da se zaštitimo od sve ove bolestine, od koronu, pošto sam ja hronični bolesnik, znao moju dijagnozu. Tri vakcine sam primila, sad mogu li da primim sezonsku vakcinu? Mislite protiv gripa? I kad mogu? Da, baš tako. I kad mogu da dođem kod doktora na kontrolu? Nemoj me drmne nešto, a dok sam ja živa, vi mora me lečite. A posle mi treba lekar. Ne brinite ništa. Ne brinite, vakcinu možete protiv sezonskog gripa da primite već sutra. Što se tiče pregleda kod mene, možda dođete kad hoćete. Već sutra. Evo. Hvala, laku noć. Da. Trovalentna ili četvrovalentna? Ajde kad rekao ja, sezonski grip. Ja u to se ne upuštam mnogo. Torlakova je ja, trovalentna. Ja sam primio Torlakovu vakcinu i inače svi doktori treba da prime vakcinu protiv sezonskog gripa, jer dolaze u kontakt, da tako kažem. Znate da su, ajde se vratimo ponovo. Ne mogu za koronu. Da su lekari neki od vaših kolega najveći antivakseri? Ne znam koliko pratite i koliko znate. Ne znam što da vam kažem. Nažalost. Otići će mu neke vode koje su van kardiologije. Ali ako insistirate, samo na sebu, ako niste znali, evo. Nešto kažem. Na studijama medicine se uči mikrobiologija. U sklopu mikrobiologije postoji odeljak koji se zove virusologija. Pa se posle toga uči infektivne bolesti. U sklopu infektivne bolesti ima bakteriologija, virusologija, parazitologija i tako dalje. I tu se uči kako da se lečimo od tih bolesti. I postoji predmet epidemiologija gde se uči kako sprečiti pojavu zaraznih bolesti. I tu neke velike filozofije nema. Ja sam te predmete položio sa odlikom i ja ne mogu drugačije da razmišljam nego ono što kaže zvanična nauka. I verovatno oni koji drugačije razmišljaju, a iz moje su branše, su protrčali kroz ove predmete i nisu ih dovoljno savladali. Ja ih molim da promene mišljenje i da ne šire, da kažem, antipropagandu, jer vakcinacija je jedino pravo oružje u borbi protiv koronavirusa. Vraćamo se na hipertenziju. Sad iz ovog ugla pre 30 godina. Rekao ste, lekari opšte prakse bi trebalo da budu ti prvi ili inicijatori. Još pedijatri u školskom dispanzeru. Dobro, eto. Kako vam izgleda sad ova priča što govorite i onda kada ste krenuli da pravite karijeru, da tako kažem?
Kako mislite? Kako se gledalo onda? Imali smo sistematske preglede. Pa kako da toga, ne postoje? Toga čini mi se da danas nema baš. Nema, neke stvari su se mnogo promenile, nažalost, tako da svi hoće da budu doktori na klinikama, po bolnicama i tako dalje. A doktor iz preventive je nekako stavljen u zapećak, mi imamo tamo doktora Pešića u domu zdravlja, on je odličan doktor. Aha, u centru za prevenciju. U centru za prevenciju. Dobro. I on, ja mislim da se on bavi tim, ali verovatno čovjek ne može sve da postigne. I odatle treba sve da krene, ne može kod kardiologa da dođe pacijent na pregled sa pritiskom 160-90. To treba da reši lekar opšte prakse. Kod kardiologa treba da dođu komplikovane hipertenzije sa pridruženim bolestima i onda da se on uhvati u koštac sa tim i da na neki način pomogne lekaru opšte prakse i da taj pacijent od strane kardiologa dobije adekvatnu terapiju. Mislim da je mnogo, mnogo poremetio COVID. Korona, virus i mnoge stvari poremetio, mnoge stvari ne idu kako valja, da će Bog da se mi ratosiljamo ove pošasti koje nas je snašla i da krenemo normalno funkcionisanje zdravstva Srbije u celini, ne samo vranjskog zdravstva. Dođe vam pacijent, tamo sada gde radite ili onda, koliko se one leče na svoju ruku? Jeste imali situacije? Imamo, dobro ste to primetili. To je jedan problem, znači da se neko leči na svoju ruku, a drugo, imamo problem da pacijenti, ako piju više od 4 leka, onda neće da piju kompletnu terapiju. Pogotovo. Nisam razumio baš. Ima pacijent propisana 4-5 leka. Dobro. Ima pacijent koji ima veći broj bolesti i vi morate da mu napišete veći broj lekova. I onda, pogotovo stariji pacijenti. Dobro. Doktor će da mi napravi problem, jer mnogo lekova pijem i ja to neću da pijem i tako dalje. I tu se medicina snašla i farmaceutska industrija, pa sada na sreću imamo lekove za obaranje pritiska koji u sebi sadrže 2 pa i 3 leka, tako da kao kafa 3 u 1. Aha. Dam ti jednu tabletu i umjesto 3 tablete i rešim ti problem hipertenzije. I to ova kombinacija lekova gde imam i 2 i 3 lekova ranije su bile jedna fiksna kombinacija. Sada imamo u različitim dozama i na doktore da odredi koju gramažu će da propiše pacijentu. Dobro. I to je na neki način veliki spas, verujete meni, veliko olakšanje ako mogu pacijentu da propišem takvu terapiju. Jel vam veruju kad to radite? Pa pacijenti kad dođu kod mene, oni zbog vere u mene dolaze kod mene, verujete. Ne sumnjam, da. Mnogo je važno da pacijent ima poverenje u doktora koji ga leči. Kao vi što gledate, kao ja što gledam pacijenta u oči, pacijent doktora gleda u oči i iz očiju vam čita da li hoćete da ga ljudski pregledate, da ga saslušate, što je vrlo važno, da mu date predlog mera higijensko-dietetskog režima i da mu date adekvatnu terapiju. I pacijenti primete, ako ga površno gledate, on sutra neće da dođe kod vas, obratit će se drugom doktoru. Nije lepo da se pacijenti površno pregledavaju. Ja mogu nekad da, zbog iskustva koje imam, da mi i komplikovan slučaj za mene da bude jednostavan. Međutim, kod mlađih kolega zamolio bi da se malo više posvete tom pacijentu i iza toga se krije kod pacijenata ne samo hipertenzija, kriju se porodični problemi, uplašenost, depresivnost i tako dalje. Čovek je socijalno biće, tako da ga morate kompletno sagledavati i svaki doktor i uopšte prakse treba da bude psihijatar u malom. Često se desi kod mene da pacijenti dođu uplakani, uplašeni, a da izađu sa osmehom na licu iz ordinacije. Jedna novina, samo da vam kažem, sad je smatralo se šta je to povećan krvni pritisak. Pa smo do skora pričali 140-90. Što je sve što je ispod toga, to je to, 140-90 je milimetara živinog stuba,
takozvani visoko normalan krvni pritisak i onda prvi, drugi, treći stepen i tako dalje. Sad su iz Amerike stižu signali da je 140-90 visok pritisak. Evropljani se drže još uvek 140-90, oni kažu ne, normalan pritisak je ako je ispod 130 sa 80. Tako da je to, ovako da kažem, jedna novina, verovatno će to zaživeti u narednom periodu, tako da će se broj pacijenata sa hipertenzijom automatski povećati. Po tome što oni kažu. Po Amerika diktira svetsku medicinu. Dođe pacijent kod vas, ono što prvo primetite, postoji taj neki osjećaj, kada pričamo o hipertenziji ili uopšte o problemima srčanim, rekao ste i trebate da budete i prijatelj, psihijatar, kako god da sagledate pacijenta u globalu. Koji su to prvi simptomi koje vi vidite? Ili, kada pričamo o dijagnostici, ono, EKG radite, eho srca, šta već? Pa, pacijenta morate, verujte, iskustvo je mnogo važno u medicini. Ja imam ogromno kliničko iskustvo, ja praktično dijagnozu pacijenta postavljam kad ulazi kod mene u ordinaciju. I morate da ste prijatni kad primite pacijenta i svaki pacijent je na neki način priča za sebe. I iza tog pacijenta se kriju porodični problemi, emotivni problemi, neuspeh dece u školi, svađa sa bračnim drugom ili bračnom drugaricom i onda morate sve to da imate u vidu i na kraju krajeva kad ispričate celu priču da objasnite pacijentu da on ne treba da pije lekove za pritisak, nego da ode kod žene da se pomiri sa njom. Vidite mi, kod lakših formi hipertenzije. Kod lakših formi hipertenzije, kod teške hipertenzije već je druga priča. I mi sad u lečenju povećanog pritiska, ja se opet vraćam na stariji, raniji period. Dobro, dobro. Je bilo bitno da se pritisak dovede u granice normale. To znači? Ti imaš pritisak 200 sa 100, ja ti dam Brinerdin, čuveni lek iz nekog ranijih perioda i ja sam tebi sredio pritisak, slobodan si, ide neka te leči lekar opšte praksi. Hvala Bogu, zahvaljujući razvoju medicine, medicinske misli, zahvaljujući razvoju nauke, mi sad u lečenju povećanog krvnog pritiska dajemo pacijentima lekove koji leče ti povećani pritisak, ali u isto vreme produžavaju ljudski vek. I zato se sad starost definiše kao nešto što je preko 75 godina. Do pre 20. godina, da puniš 65. godine, ti si mator čovjek. I sada imamo sve više i više. A vi to unazad pričate 10 pa i više godina koliko se rađamo televizijski. I to je zaista zaživjelo. Nemam ništa protiv starije populacije, daleko toga. Ali ljudi žive sa tim problemom. Ja sam nesrećan ako moj pacijent umre pre 85. godine. Jedino ako ga ne spreče neka nesreća, maligna bolest i tako dalje. Srčane bolesti su zahvalne za lečenje. Ako si majstor, umeš lepo da istitriraš lekove, ako možeš da nađeš u svakom ćošku lek koji je odgovarajući. Ja imam ozbiljne teške bolesnike, pričalo se u ranijem periodu, pacijent će da umre za 5 godina, recimo sa tom i tom bolešću. Toliko mu je probleme za maksimum. Sada ti pacijenti žive 80-85 godina i više. Ima pacijente koji su pre 40 godina doživjeli težak infarkt. Možda će da se prepoznaju sad kad pričam, funkcionišu normalno, ljudi ne mogu da idu na olimpijske igre, ali imaju normalnu, uobičajenu životnu aktivnost. Onda kad se kretali pacijenti mladi, rekao ste na početku, sve više mladih ljudi dolazi danas. Što je razlog? Genetika je osnov svega. Genetika je osnov svega. Rekao sam da mora da ima, ako ne postoji takozvana sekundarna hipertenzija. Dobro. Sekundarna hipertenzija, da nisu u pitanju bolesti bubrega, bolesti nekih endokrinih žlezdi i tako dalje. Znači, genetika je dominantna u svemu tome i odgovor. I onda i sad. I onda i sad. I verovali li ne, do dan danas ima više teorija razloga za skok pritiska.
te ovaj poremeć je, te onaj poremeć je i tako dalje, ali u suštini još nema na tu takozvanu esencijalnu ili primarnu hipertenziju odgovor koji je to uzrok. I dominira teorija da je genetika je primarni, da ona determiniše pojavu povećanog krvnog pritiska. I način života je vrlo važan. Dobro. Evo da vam kažem, na primjer, ako preterate sa kafom, dobit ćete lupanje srca, skočit će vam pritisak. Ako preterate sa alkoholom... Ali to je trenutno. Skočit će vam pritisak, ali vi postanete hronični konzument. Ne, ne, hoću da napravim razliku. Ok, ako nemam genetsku predispoziciju, i danas sam popio, kolega, mislim da je popio 5 kafa danas. Pa dobro, nije to baš... I to je trenutno. Šta sutra? Rekli ste, ali rekli ste, prelazi u hronično. Pa sve što je svakog dana ga koristite, sve postaje hronično, razumete? Ne treba preterivati ni sa uzimanjem nekih lekova. Dokazano je, vrlo važno da ovo kažem, da lekovi antireumatici mogu da dignu pritisak. Mali milion ljudi ima koji koriste, svaki drugi čovjek malte ne koriste antireumatik, bole me leđa, bole me vrat, bole me koleno i tako dalje, ne razmišljajući o tome da antireumatici dižu pritisak. Kortikosteroidi, lekovi koji se koriste kod recimo asme, koji se koriste kod nekih sistemskih bolesti, također mogu da dignu pritisak. Mogu da dignu pritisak kontraceptivi. Dobro, ja sam to savjetujem ženama koje su u reproduktivnom periodu da izbjegavaju kontraceptive ako postoje i druga metoda, efikasna sredstva za sprečavanje neželjene trudnoće. Kapi za nos isto mogu da dignu pritisak i tako dalje. Ali to je sve staje u 5% svih hipertoničara. Ostalo je takozvana esencijalna hipertenzija, primarna hipertenzija protiv koje možemo na današnjem nivou razvoja medicine vrlo, vrlo efikasno da se borimo u ime zdravlja pacijenata. Jesi imali skoro slučaj neki da dođe pacijent ili pacijentkinja, ne znam koji pritisak, rekao ste, malo, baš visoki. Šta radite onda? Pa ako je visoko, kod visokog pritiska da li je pametno, imate, da li je pametno mislite na naglo obaranje pritiska? Da. Postoje ovako dva stava, možda vam dođe kod vas pacijent sa pritiskom 220 sa 120 i da nema nikakve simptome. Ti ste imali slučaj? Pa svakodnevno ja to imam. Vi ćete njemu obarati pritisak, ali nećete da pravite dramu od toga, prvo ne smete da plašite pacijenta, a drugo, vi ćete lagano za nekoliko sati da njegov pritisak svedete u granice normale. Ali postoji jedna posebna situacija u lečenju hipertenzije, i to stanje se zove hipertenzivna kriza, kada dolazi usled skoka pritiska do pojave glavobolje, povraćanja, do duplog viđenja, do nestabilnosti pri hodu. Tu morate malo energičnije i brže da lečite pritisak i takvi slučajevi zahtevaju hospitalizaciju u intenzivnoj nezi i onda se po tamo postoje uslovi za monitoring krvnog pritiska. Od pacijentu stavite manžetnu i vidite kako mu maltene iz minuta u minut pada pritisak. To je druga situacija. Znači, pacijenti koji imaju visok pritisak, a nemaju neke simptome, ne treba žuriti sa naglim obaranjem pritiska, ima razloga zašto to govorim, a pacijenti kod kojih se javljaju ovi simptomi, prvenstveno iz centralnog nervnog sistema, glavobolja, vrtoglavica, muka, nagone povraćanje, kod njih treba malo brže obarati pritisak jer su na visokom riziku da dobiju šlog. Koja je normalna vrednost pritiska danas, evo u današnje vreme? Normalna vrednost pritiska 120-80 mm živinog stuba, još bolje da bude 115-70. Pod osnovom da pacijent nema neke tegobe. A što 115 sa 70? Pa to sam slučajno rekao, da možda bude i niže od 120 sa 80. Što je u redu, dakle. Što je sasvim u redu, jer kao što postoji esencijalna hipertenzija, tako postoji esencijalna hipotenzija. Znači, postoje ljudi sa urođeno niskim pritiskom. Aha, dobro. To su pacijenti kojima nikada nije komforno u životu, oni se stalno žale da su umorni,
da im se vrte u glavi, da su malaksali, ono, često ispričaju svoje meteoropatske probleme i ja bih pravo da vam kažem, želeo sa njima da se mijenjam, jer su to uglavnom u pitanju dugovečni ljudi, ljudi sa niskim pritiskom, prvo ne uzimaju lekove za povećani krvni pritisak, a drugo, kako lečiti nezapreca, pa većim unosom tečnosti. Ranije smo davali lekove za dizanje pritiska, pravljene su fatalne greške kada je dolazilo do malignih poremećaja u radu srca kod tih pacijenata. Sada ne, samo savjetujemo, dajemo jedini pravi lek koji se zove dovoljan unos tečnosti. Jel pratite, pretpostavljam da da, sad u doba interneta, sve što se dešava iz vaše struke, a pratite, pomenuli ste Ameriku i vratim se na koronu, kažu da najviše ostavlja posledice kad... srcu. Da. Izgleda da će to, korona će napraviti sistemske probleme. Kaže da će u narednih par godina dominirati neuropsihijatrijska problematika. U smislu depresije, anksioznosti i tako dalje. Inače, koronavirus, što se srca tiče, taj virus se ponaša kao i svaki drugi virus. Pa mi je interesovalo što... Uđe, samo da vam ovo kažem, važno je. Dobro. Kao i svaki virus uđe, ako uđe u srčani mišić, on se ponaša kao intracelularni parazit, uđe u ćeliju i onda je gricka kao moljac kad gricka neku tkaninu i ta ćelija postane nefunkcionalna i može da pređe u fibrozno tkivo i taj miokard postane nekvalitetan i tako dalje. I onda, kao posljedica toga, javlja se takozvani miokardit. Zato pacijentima koji su preležali koronu, mi predlažimo u narednih 3 do 6 meseci da izbjegavaju veće fizičke napore. Jer preležani miokardit kao posljedica korone nije dobra stvar i poseban lek za to ne postoji. Mirovanje je ključan lek. Pacijent može da ima i lupanje i preskakanje srca, onda dajemo lekove pre svega iz grupe beta blokatora i to je cela priča. Aspirin se daje, već zavisi od stanja druge prirode. Međutim, virus korone može da napadne krvne sudove srca, same krvne sudove iznutra. I onda dolazi do pojave takozvanog koronarita. Koronarit upola krvnog suda srca, pa čak možda dođe i do pojave angine pectoris, do pojave srčanog udara i tako dalje. Zato sa koronom nema šale, mole vas, vakcinišite se. A, dobro, ovo ste se rekli kada je korona u pitanju, a šta da nije? Je li isti savjet za odmor? Kako mislite za... Ono, 3 do 6 meseci. Pa 3 do 6 zavisi tu pacijentu, to savjetujete pacijenta, obratite pažnju kako se vi subjektivno osjećate. Probajte da se malo zamorite. Idite do nivoa lakšeg zamora. Nemojte eksperiment od sebe da pravite sa većim zamaranjem. Imao sam problem mladiće kad se pojavila korona. Dobro. Prošle godine. Prošle godine. Prošle godine, deca, nije se mnogo ni znalo o koroni. I onda su deca posle završenog lečenja imala igralište tu blizu do njihove kuće, trčala, skakala, došla kod mene sa proširenim srcem. Mladi ljudi, irreverzibilno stanje na srcu. Pitanje je koliko ta deca mogu da žive i pored najbolje moguće terapije. Znači, to je jako važno da ljudi koji su prelažali koronu da dođu kod kardiologa i da urade EKG, da je doktor posluša, da uradi se eho srca, vrlo važan dijagnostički pregled i na osnovu toga da se da adekvatan pravi savjet i na osnovu toga da se da adekvatna terapija. Specijalan lek za koronu ne postoji. Možete vi radite test opterećenja? Radimo, kako da ne. Koliko to može da se vidi u samom startu? Pa ja ne bi se usudio da odmah pacijentima koji su priležali koronu. Ne, ne, nisam mislio na to, inače. Ne vezano za koronu. Mislite na test opterećenja? Da. Test opterećenja se u našoj ordinaciji radi koliko, 18-19 godina.
i test opterećenja je vrlo važan diagnostički pregled. To sam mislio, aha. Diagnostički pregled, on nam daje mali milion kvalitetnih informacija šta nam je činiti sa pacijentom koji ima zdravstvene probleme. Na osnovu testa opterećenja otkrivamo da li ima zapušene krvne sudove u srcu, znači da li ima anginu pectoris ili nema, da li pacijent, kako mu skače pritisak u toku opterećenja, da li pacijent nema poremećaj u radu srca u toku opterećenja, jer ako on ima na ergometriji, on će da ima poremećaj u radu srca i pri, kad ode kući, pri nekoj fizičkoj aktivnosti, i na osnovu toga se daje prava terapija. I ja zato svim muškarcima posle 35. godine savjetujem da urade kompletan kardiološki pregled koji podrazumeva i eho srca, ali koji podrazumeva i test opterećenja. U toku testa opterećenja vidite kako pacijentu skače pritisak. Kad urodite eho srca, šta sve vidite tu? Pa vidi se srce na dlanu, bukvalno. Sve strukture se vide, vidi se srčani zidovi, srčani zalisci, vidi se aorta, vidi se proširenje srca, vidi se zadebljanje srca, vidi se sportsko srce, vidi se zdravo, vidi se bolesno srce. A što kažu, počujemo, Vranje, mali grad, kako god, puklo mu je srce, kaže. Kažu. Pa ne znam, to može da se desi ovako, to mi je infarkt miokarda. Znači kada prsni zid srca, to da pojasnite, posle nekroze, a puklo mu srce, pa to se verovatno više figurativno, da, figurativno se govori, znate, nekada i narodnim jezikom simbolično pokušavamo da objasnimo neke stvari. Jel dođu pacijenti, u stvari jesu vam dolazili, ono svesno, da li je to kontrolni pregled sa problemima ili ne, i kažu, ok, moj otac imao taj problem, pa sam došao da se... Da, to su dve stvari i to hvala vam na tom pitanju. Znači, imamo sve, više se budi svest, to je ono zdravstveno vaspitanje i uticaj medija na svest čoveka koji nije zdravstveno prosvećen, koji nema medicinski fakultet. Postoje ljudi koji dođu i to je moje iskustvo i kažu, doktore, moj otac je imao infarkt, moja majka je imala šlog, ja se osjećam dobro, ali ja hoću da se proverim da ne bi doživio njihovu sudbinu. To je gde je tako pozitivna, takozvana porodična anamneza. Znači, a s druge strane, dolaze mladi ljudi, Boga mi, potpuno zdravi, šta vam je, meni ništa nije, ja hoću da proverim stanje svog srca, ja sam ušao u privatni biznis i da vidim da li ja mogu da funkcionišem, jer je privatni biznis vezan sa većom i psihičkom i fizičkom aktivnošću, i da li ja mogu teret privatnog biznismena da podnosim sigurno u narednom periodu. Tako da imamo i jedno i drugo. Sad ću da vidim šta sam napisala ovde. Bol u grudima. Šta znači bol u grudima? Možda znači sve i sašta. Pa bol u grudima je bol u grudima. Dobro. Na šta može da ukazuje sve? Samo da vam kažem. Bol u grudima, kad imate bol u grudima, prvenstveno mislite na srčani problem. Na srčani udar. Da ne zaboravim. Kažu da je srce organ koji ne boli. Nije tačno. Pa kažu neki. Infarkt boli. Dobro. Kako ima nervne završetke u sebi. Ali ovo bol u grudima, da vam kažem. Kod 80% slučajeva pacijenata koji dođu kod doktora, a imaju bol u grudima, bol u grudima nema veze sa srcem. Znači, nema veze sa srcem. Uglavnom dolaze mlade dame, mladi frajeri, mladi momci. Dobro. Mene me žiga, probada. A bol u leđima? U gornjem delu? To je već drugo, to je već spondilosa. Dobro. I vi ste tu u obavezi da osobi koja treba da se u životu formira, da se ostvari porodično i da se ostvari u svim segmentima života, morate da budete strpljivi, da saslušate pacijenta i da mu objasnite prirodu njegove bolesti. Ja to vam kažem, dođu pacijenti uplašeni,
prepadnuti čak i od nekih kolega. Infarkt ima, predinfarktno stanje ima, šum na srcu ima, na glavačke se dođe u ordinaciju, a na kraju ispadne banalan, uglavnom ispadne banalna situacija i banalni problem. Kad rekao se šum na srcu, isto da ne zaboravim, šta na srpskom, šta u stvari šum na srcu znači? Je li to ono kada vi poslušate pacijenta stetoskopom ili kako? Pa šum na srcu mi čujemo preko slušalica, a vidimo i čujemo preko ultrazvuka. Šum na srcu znači u najvećem broju slučajeva da vam zalisci ne dihtuju dobro, ne znam koliko sam jasan. Zalisci se otvaraju i zatvaraju, kao klapne neke. Dobro. Iako se oni zatvaraju dobro, onda ne čuje, čujete fine tonove. A ako zalisci se ne zatvaraju iz milion razloga, znači veliki broj razloga za takvu situaciju, onda se čuje šum na srcu i svaki šum na srcu nije kraj sveta. To je to. Šta dalje? Šta dalje? Vrši se procena, vrši se kontrole redovne pacijenata i procenjuje se da li će taj pacijent da sa tim šumom dočeka duboku starost, da li je pacijent kandidat za zamenu tih zalistaka, znači za veštački zalistak i tako dalje. Sve u svemu treba biti vrlo obazriv kad to saopštavate pacijentu i ne treba mnogo žuriti da se radikalno rešavaju neki šumovi na srcu, i ne treba, i na vreme treba pacijenta ako treba se operiše, da se operiše. Da se ne zakasni i da se ne požuri. Da se nađe optimalno vreme za rešavanje šuma na srcu. Sad vremena je prošlo. Ništa, u decembru se vidimo ponovo. I da radimo iz dva dela. Pa ja sam kod vas bio kad je emisija bila po dva sata. Znam, znam, tako je. Evo, opisat ćemo, znači, 5. februar 2020. pre epidemije i današnji datum. Sad vremena, kaže mi kolega, ide dnevnik. Sada moramo da završimo razgovor, pa pitao sam otprilike ono. Uglavnom, ali i nisam. Što mi je ovde na papiru. Dobro. Ovde su 23 pitanja, ovde 10. Dobar je razgovor bio. Hvala na gostovanju. Hvala što ste me pozvali. Pozdrav vašim gledalcima. Pričat ćemo i pratit ćemo vaš rad, naravno, kao i do sada. Hvala vam, poštovani gledalci. Pratili ste emisiju Moj grad. Ostanite i dalje uz Vranjsku plus. Sledi dnevnika. Mi se vidimo za 7 dana. Sve najbolje.